Tako da mi postojimo 120 godina. Još malo pa kao hrišćanstvo. Da. Ali, a ja sam se šalio juče, pošto je Isus umro u 33. godini. 33. da. I te godine i vaskrso. Yes. Mislim da je došao trenutak i za vaskrs. A zato meni 33 bilo čudno juče, jer ja dosta proučavam ovaj hrišćanstvo. Gledaj, 33 onda se, pa da, pa da, u stvari. Pa znate kako je, postoje velika sličnost između hrišćanstva i ideja za koje se mi zalažemo. Pa znate šta, te ideje su isto. To su univerzalne ideje. One nikad ne mogu da budu iskorenjene iz ovog naroda. To su ideje za sirotinju. To su ideje za srednju klasu. To nisu ideje bogatih, nisu ideje oligarha, nisu ideje tajkuna. I mogu da vam kažem da... Čekaj, vrlo jednostavno. I jednostavne su ideje. I mi, ja smatram da smo mi jedina